Миней цар, наставили суда сейчас те увредама, морало и обезбеджение да реагуе. Филип цар и мина врбашки су наставили сукоби током реклама, па су константно једно другом упутили гнусне увреде. Ти си мени вређао брата и породицу, говорила је мина. Мајде молим те, нема ко те није је, види каква си, говорио је цар. Ма ти ми реци, паћениће један, наставила је мина. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.